iz igre 1 na 1, stao je sa driblingom, nije ovo bio dobar napad Crvene zvezde, Nedović mora gotovo sa pola terena, ou! Kakva trojka Nemanje Nedovića! Evo, šta nam ove malo čas situacije, sada se lepo vidi, Eksum je bio praktično na ruci Natara Nedovića da još izbaci ovu loptu, da podigne izbačaj i zaista neverovatan pogodak, ovo ni malo nije lak šut, bez obzira na daljinu,